Ne da mu da mrde od nje, Maja Marinković je toliko ljubomorna da ne želi ni sat vremena da se odvoji od Bilala Brajlovića. YouTuberu nije pravo što mu starleta ne da da dišali ali pristane sve jer je voli. Maja ne želi da se odvede mene, nedodno insistirala da sa njom dođem na snimanje misi kako bi bila sa mnom u pauzi. Želeo sam da ostanem kod kući, gledam filmove, ali nije htjela ni da čuje za to. Strašno je ljubomorna. Najljuti se na mene bez razloga, zna da je volim i da sam iskren prema njoj. Ponekad se ponaša glupo, a zapravo je veoma pametna, kaže Bilal, a Maja dodaje. Otkako se je završila zadruga, nismo su odvojili ni na minut. Mnogo nam je lepo, sada živimo zajedno smo stan u Sajrevu. Presrećna sam što sam se preselila kod njega. U Beograd jedvenu dolazim kada imam poslovne obaveze. Sviđa mi se Sarajevo, ljudi su so divni.